boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z, se da bavim ljudi, 98. epizoda po redu, sve glavni u džungli. Ja sam postao mašinica, ljudi, samo snimaj, izbacuj, lete klipovi, letim ja. Ne, ali stvarno ljudi, ono, ja sam na moru trenutno, znate već to uveliko, a vama i dalje izlazi svaki dan po dva klipa, 10 sati, 20 časova, uvek isti dan, možda neki zajebao pečar, valjda nije, ja se iskreno nadam da nije, tako da ljudi, evo ga prošli game kako smo pokidali, i iskreno sam i sabio game, samo još da setim kako se zove heroj, sa Ryzom, Ryze Jungle OP, Ryze Jungle zaista OP, jel su runi masteri, za sedu gledali ste me milijon puta kako nastavimo igram sa Joani, igram protiv Diana, tako da ja sam spremao invaden na botrinu, uzimaj first blood, mićo! Inače, da, sljedeći epizod je Shaco, znam koliko ga želite, još je nov patch, tako da imam da vam pokažem jednu mnogo dobro foru, ajde dođemo u game. Startujem red buff, s obzirom da je bot bio recallovan, sve in leash nepostojeći bukvalno, ali opet i dalje kažem, tri kampa su uvek najbolji petting u 97% slučajeva recimo. Zaista mnogo dobijate sa time što sa 3 kampa uzimate level 3, a ne sa 4. Tako da ja lagano čistim klasikica. Sedu, znate već kako ide. Tanki, ali je jungler, tako da verujem da ću moći da iznesem game sa njom. Ovo je 7 minima imam za rednom. Nadam se posle ovog gamea i 8. Tako da ljudi, jako se climbujemo, jako smo blizu promocije. Ako dobijemo ovaj game, ja mislim čak i da upadamo u promociju za Diamond 2. I onda lagano da krenemo se penjemo kada tom Diamond Catsu i Masteru. Minimum moramo master da budemo za kraj Jungle A to Z, ja verujem da možemo i jače. Tako da ljudi, ajde bacimo jedan speedrun, da vi vidite šta ja to radim, kako ja to radim, zašto čistim i kako čistim džungom, ali jednako već znate šta ću da uradim, ali eto, speed up. Igramo malo spori game, s obzirom da igramo sa Joani, ne želimo da padnemo behind drvi, radimo oba kampa u isto vreme, ako to niste videli do sad, ne znam gde živite, ispod kog kamena ste se sakrili. Ljudi, 98. epizoda, kažem, bližimo se 100. Bit će neki giveaway, tako da spremite se, pratite, ovaj epizod izlazi u subotu ujutru, ne, u petak uveče, tako da eto, subotu ujutru 99. Shaco, i onda uveče Shen. 100. epizoda, lete epizode, zaista, kada ide svaki dan po 2 epizode, to nevjerojatno brzo ide. Ja ću pravati na ganku mid, iako sam malo low, ali mislim da treba da idemo da ju useremo. Koji flash, bre, da pogodim sa W i da stavim. A vidi se, brate, da igram Sejuani ceo svoj život. Brat najbolji igra svinju, koji ti, ovaj, slučajno, ne bih kada. Ja mogu da napravim freke, da idem. Na moje Q treba pukne na pasivnu. Mada. Mareš! Sen ide! Ereš! To što nije Senin. Mada, od kad smo vratili Senin da mi ne kupimo gameove, ljudi. Svin! Ereš! Okej. Što ne bacam odmah ult? Brate, šta radim? Htio sam fazom da bacim E pa onda ult, kasnije trebao sam odmah bacim ult na Ari i bio bi fajn. Možda ga ima. Nice, double kill Zeka, brate, ja sam happy i još sam sačuvao ult. Iako sam markica ovo izintao, misleći da mogu da toliko istankujem. Ali ipak, brate, kada upari ignite i ult radi insane, nema što dobro. Svako bi se završao 2 za 1 i da sam bacio ult. Mi happy. Da, inače ljudi, sad, ovo je vama izašlo preverovatno 5-6 dana na Instagramu. S obzirom da ja ovo snijem, kažem, mnogo napred zato što sam na moru i ostalo. Ali brat je objavio da sam i dalje pod ugovorom sa Crvenom zvezdom. Međutim, kako se zove, su mi dozvolili da pričam sa drugim ekipama za sljedeću sezonu i to je na Twitteru. Tako da, ako koristite Twitter, Twitter je inače mesto gdje je samo za e-sport, mislim, jedina platforma koja se koristi u svijetu e-sporta je Twitter.
Da kodite za brate brate ovoga Twitter ovde. Pap. Kod ste da brin, znači ću vam sigurno mislim da je @pentane duše tag. Tako da zapratite brata, lajkujte moj free agency, ko zna, možda se neko naruži što ja imam mnogo lajkova na tom fankisu. Ali sako, idite zapratite brata na Twitteru, a mi nastavljamo da grmimo, mislim da ćemo da ubijemo ovoga na kjec. Ja mogu da mu samo bacim ulti ovdje da ga vrati, ali ovdje bez ulti. Da, malo je na kjec. Sad ga stanem, on ga vrati. Da li je na kjeca, brate, ništa uradili nismo. Okej. Rešio sam je. 1-1 double aim, prvi kill u ovome gejmu. Okej, lep flash. Lana skače na ovog, zašto skačeš na tog? Ovo je jaka, ne bi trebalo li da mogu da ubiju. Ash ult. Echo dobio movement speed, imaću sad D. Echo ih userava. Nice. Samo jako, brate moj! Najmiliji, brate. Kako volim kad dobijem lika koji zna da igra igricu kao ovaj Echo. I samo ide i ubej. Samo ide i udara, 4-0. Iskoristio svoj lita, čas sam mu dobio li neko do... Ma, se sećate ljudi, se sećate epizoda, evo, Petra ne mrzi, ubaci neki rollback iz neke prethodne epizode. Diamond 4, na istu, i ne na istu, bilo koji serveru, je najgori ilo ikad. Sam pričao, samo da izađemo iz Diamond 4, najgori ilo na svetu. Ovo će budi, ja mislim, 8. ili 9. pobjeda za redu. Znači, ne planiram da gubim gameove. Jungle, late to Z, za sve one luzove, za sve one tužne partije, za sve one unlucky situacije. Sada, samo vinovi ljudi, znači, ako bude tako, bit će da ćemo bukvalno iz Diamond 3 do Diamond 2 otići bez jednog izgubljenog gejma. Pogotovo ako sutra odigram dobro Shaka i ako sutra odigram dobro Shena. Shena onako, Shaku može da nosi na keca, ali to nije bitno koliko je bitno da oborite taj like, tako da ljudi imamo dva soma lajkova. Evo ga, jedan Alex, evo ga drugi Alex sa brkovima. Opalite taj like, ljudi znate kako funkcioniše, bližimo se 100 epizodi. Svaki Jungle Rate Z mora da ima dva soma lajkova. Nekad da, nekad ne stignemo, ali svakako palite taj like, tako da, hajde mi da nastavimo da pravimo neke crazy engagere, s obzirom na pojave sa Svetlani. Izobili smo Herolda i imamo na topu free kill, ako ja pokupim Herolda. Da, još jedan free kill, inače, savjet za sve vas koji igrate top lane, nemojte nikad igrate Dariusa bez flasha, iz prostog razloga što nećete dobro završiti po vas. Ne možete jednostavno da preživite gankora koja ganga gankuje. To je grupo igrati Ghost, iskreno grupo igrati Ghost i nemojte to da radite. A mi bi mogli, ovdje, vidi, Juri sa mnom. Ja nju prebijem ovdje, on je ovdje zapravo. Au, sve smo obaštili, život smo obaštili ljudi. Ja sam obaštio, on je obaštio, bolje ljudi ovo set, kat. Idemo. Tuc, ja sam tanki za sve pare, bit ću najtanki lig na svetu. U, malo sam bilo ovo oblika. Ne to da mi radite, samo ne to. Gurica me. Znate koliko ću nijem ikpija? Bukvalno, nisam svesni, samo čekaj da. Bude potreba game. 10k, HP se duani. Na kec. Obožavam ovog heroja, ljudi, zato što M što radite damage, imate CC, i jem što zaista postanete tanki za sve pare. Evo ga Echo, dolazi tatko. Dolazi tatko. Znao sam da je tatko skrivo, cađu sam se da mi ističe Karol. Ali sad ćemo ga bacimo na botlane. 4-1-6, to je support, tank, doubling. Konačno ljudi da dobijem u Jungle Raid to Zero game kad igramo tank. Ali brate, Sejuani je tata baš. Baš je tata, evo ga. Ajmo. Lovi, hapsi! Ja hapsim ovoga. Kako niko nije nju uhapsio? WTF, nekada smo bili BFF. Why are you running? Why? Doći. Ja tankujem. Izrazite tankujem, flashujem se. Okej, imam HP-a. Da, mogu da se vratim, nemam i dalje dovoljno ovamo.
Žao mi je došlo. Kako smo mi izgubili fight? The fuck? My bad. No shit, Sherlock. Ja ne mogu da se bijem s ovo dvoje. Ali zato sa pomoć. With the help of some young... Kako ga tako pomeriš pre nego što... Jebem li ti sunce! Imao sam ga sam, double damage. Juj, svine! Sad čekaj malo, lebati! Tu su. Moram probam sad step on Q. A, neću sam, ne! Ne! I zna badavaju glavu, ajde stan, stan, basic, basic. Ja moram bacim ovo, ali to, dobro, pali je, ranice idu unutra, ne znam da li se trebalo, samo i bolje trči. Trči da ne bi poginuli. Ok, slovao sam ga lepo, lepo, možda se okrenemo. Mogu to bolje, iskreno, evo ga stan. Nice, to je jedan, to je dva. Rešavaj bre, Svein. Kita. Ne umire nikako. Ok, bacam stone plate. Idemo, 7000 HP-a. 7000 HP-a. Bore ću da prešao možda? Neću. 7000, let's fucking go. Ok, ti se palo. Tankujem, tankujem, reši njega, o, stan, basic, basic, bacimo još jedan basic. Mislim da je prešao bio booste, da se razumemo, ali, ma nas baci chain CC, 7-2 sedlu, 7-2 sedlu. A, ne moram ni da bacam u, dođe, sedi, rampage. Let's go, ko je sledeći, vidio je na mid, pa deseti, druže! Udaraj basic i tako je, udaraj basic i tako je. Unstoppable. Ujelo ćemo, nijemo 10 kilo na Sejuani. Inače, ako niste znali, Sejuani nije tank, Sejuani je asasin. I ono, ako zaista želite dobiti neki free load na tanku koji se lako igra u manjim divizijama, igrajte sad. Samo nemojte da uzimate ovdje Frozen Mallet, najbolji item na tanci. Ovo čuvamo za Ezrava, opa, ohoho, desi bona, double kill za double aima, idemo 11 kilo imamo. 10 drugari, mi dolo, ja sam, nisam njega udarit, ne, koliko imamo HP-a, nisam usmenio bacim, 9 i 600, my bad, au, brate, kako me vratio iz zida. I nisam stanovao Ezrara, nego sam stanovao ovog retarda. I onda sam po CC-em bio da ne mogu ga bacim. Što već ne bacao ovog? Sam bacao ovog. 7 godina kasnije. Dobro, dvoje. Back, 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 back. Neću završimo game, ne. Dobro, koliko? Nisam svu trojicu ušao. Flashao sam se ljudi da budem u Storm Prey Trade-u od sve trojice da bi mogao da dobijem 10.000 HP-a. Ne veze, sraga ćemo. Kada ne možete legit da napravite, brate, sraš. Ja njega ne mogu dugim. Ne. Ne, mrtav sam. Ne, na kraju sam umro, ljudi. Dajde kupim item. Nice, imamo item. Koliko imamo HP-a? 9.9. Svakako i da sam bacio, nikako nisam prešao peta. Imali smo. Imali smo ljudi, ovo je bila školica mala kako da postanete uspješan youtuber od vašeg omiljenog youtubera, jednog jedinog najboljeg double aima, svi dislike, svi dislike, svi ono unsub instant. Šalim se ljudi, iskidali smo se još jednom epizodom, ovo je 98. i još jedan win, mislim da je ovo 8. win za redom, ako se ne vrame, daćemo DigiVeru Prage Eku, s obzirom na lepo igru od početka partije. Ušli smo i na 45. level, opa, 45.000 samo i 45. level, samo, jako, gazimo plus 16, dalje nismo ušli u promo, tako da nam treba još jedan vid ljudi, taman, to je sljedeći epizoda Šako, koga svi iščekujete mnogo dugo, vidimo damage dan,
a 20k sasvim solidno, mada ovo jezera na kraju radio 50k, biti ono odakle. Ništa ljudi, ako vam se sviđa ova epizoda, obavezno palite taj like, subscribeite se Bosnian TD Gamera i naravno ljudi, svaki dan dve epizode Jungle A to Z-a u 10 sati 20 časova, Crazy Oktober, mnogo grmi, evo ga schedule, čisto da uvek znate kada koja epizoda izlazi, čisto da vas zanima, međutim ovo izlazi petak večer, tako da imate samo subotu i nedelju za taj schedule, ide sljedeće ponedeljka, weekly challenge, Queen, igrajte dalje Queen, šaljite mi na Instagram. I da, hvala puno patronima što podržavaju kanal i što podržavaju mene, a mi ljudi se gledamo u sljedećoj epizodi kada ću konačno igrati tog famoznog Shacoa. Let's fucking go. Peace boys! Trust nothing but your strength.